Omladinska organizacija želi da okupi što više kreativaca, stvaralaca, ljudi od ideja i želje za aktivizmom u najpozitivnijem smislu te reči. Generalno pozivamo sve mlade koji žele da doprinesu opštini Ćuprija i generalno našem gradu i našem mestu u smislu da imaju različite ideje, da imaju inicijative koje su ostvarive. Mi smo u prethodnih godinu i po dve dana otvorili klub društvenih igara, formirali smo volontarsku mrežu koja ima oko 150 članova, oformili smo informativnu zajednicu koja ima preko 250 članova. Dosta smo aktivni na društvenim mrežama, imamo mnogo volonterskih akcija iz oblasti ekologije, iz oblasti umjetnosti, kulture. Pokušavamo da aktiviramo mlade u svim onim segmentima koji njima mogu da budu zanimljivi. Tako da verujem da svi oni koji imaju motivaciju i koji žele da kroz različite aktivnosti uči i steknu neke veštine, jesu upravo dobrodošli u naš savjet. Upravo je započela kampanja za izbor novih članova Savjeta za mlade. Savjet je telo opštinskog veća, ima 11 članova i njime predsedava opštinski većnik za omladinsku politiku. Eto, ova kampanja se negde naslanja i na te njihove potrebe, što je, mislim da je odlično, ali ono što jeste važno jeste da mi baš želimo da iskoristimo taj njihov entuzijazam u ovoj kampanji za nove članove Savjeta za mlade. Mislim da je jako važno da ono što imamo od resursa što se tiče omladinske politike u Ćupriji, da sve negde upregnemo u te naše napore, da upregnemo zajednički kako bi postigli ciljeve koje smo proklamovali našim strateškim dokumentima i generalno sva ta istraživanja koje svake godine radimo o navikama i potrebama mladih jasno ukazuju šta je to što mladima treba. Zato smo i rešili da naš sastav Savjeta za mlade osvežimo je mladim ljudima pre svega, nekom novom energijom, ali i da pozovemo i one starije ljude koji rade sa mladima, naročito u obrazovnim sistemima, da konkurišu za mesto člana Savjeta za mlade, zato što nam je njihovo iskustvo svakako neophodno. Projekat od učionice pod imenom Tvoj glas, tvoj grad u Ćupriji zajednički sprovode Kancelarija za mlade, Udruženje mladih Ćuprije i opština Ćuprija uz podršku krovne organizacije mladih Srbije i Evropske unije. Neophodno mladima je trenutno prostor, što je jednostavno najbitniji problem, zato što mladi nemaju gde da se okupljaju, gde bi mogli da radi bukvalno bilo kakve stvari, znači čitanje knjige do, ne znam, slušanja muzika, učenje, nebitno. Treba prostor gde možemo da budemo ono što jesmo i gde možemo da radimo neke aktivnosti gde negde ne bi mogli, gde jednostavno mi nemamo to. A jednostavno klub društvenih igara nije mesto gde mi možemo da se... Mi možemo tamo da igramo društvene igre, kako sam klub se zove, ali prosto to nije ono što mladima treba i da im treba mnogo veći prostor i mnogo nekako opušteniji i nekako prostor gde bi mogli da se osećaju sigurno. Ovom kampanjom želimo da pozovemo i sve one koji rade sa mladima ili im mladi gravitiraju, bilo da su zaposleni u zdravstvu, obrazovanju, privredi, sportu i slično, da konkurišu za mesto u savetu i zajedno sa mladima učestvuju u izgradnji društva otvorenijeg za potrebe mladih, rekao je Nenad Jovanović, član opštinskog veća zadužen za omladinsku politiku. Svi zainteresovani mogu konkurisati za mesto u Savetu za mlade ispunjavanjem upitnika. Više informacija na telefon 064 89 59 463.